inače, idemo, penjemo se gore visoko. Ajmo. Kako je gore, Nenči? Dobro. A? Ja, samo se ljulja. Sedi tamo. Ovo je prestrašno. Ovo je prestrašno. Pa naravno Nensi, evo je. Ogrebala se. Tu su nam komšije donele meso, jer kažu da je porcija ogromna, da ne mogu više da pojedu. I pozdrav svima, dobrodošli u novi video na kanalu Obi Vision. Danas smo u Temišvaru i imam da vam pokažem svašta nešto. Znači, uživat ćete u ovom videu, verujte mi. Prvo što moram da vam pokažem, to je ova ovdje jedna velika crkva pravoslavna. Znači, ne znam da li ćemo ulaziti u nju, ali idemo dalje. Ostanite uz video, zapratite kanal, lajkujte. Idu nam praznici novogodišnji i bit će ekstra. Budite tu. Sa nama danas u videu je Nenči. Znači, mi smo u Rumuniji, Temišvar. Nije glavni grad, ali je po meni lepši od njihovog glavnog grada, Bukurešta. Ono je mnogo natrpan grad i brzo. Možete da vidite kako to izgleda. Malo je oblačno, pa je vama možda malo tamnije, ali upalit ćemo ovdje highlight. Tako da smo sad istakli neke detalje. Naravno, ovdje je nešto jako veliko. A to je veliko. Hello. Evo kako su ovdje rešili ovaj put. Znači imamo kola odavde. I normalno mi se nalazimo na jednom ostrvu. A ova gore crkva je fantastična. Ja bih voleo da uđem unutra i da vam pokažem. I možda ću to i uraditi kasnije. Ali sad najpre idemo ovdje pravo. Jer ovdje kreće šta? Kreće čarolija. Tako da budite sa nama i ostanite uz video. Ovdje sad imamo zeleno, možemo preći. Jel' tako, Nenči? Tako. I Imamo jednog velikog krtka oraščića. to je Krcko Oraščić. Jeste i najveći je... Jel? Točak. Ljudi ima. Svašta. Znači, mnogo je lepo ovdje za Novu godinu. Grad je prelepo okićen i sređen. A sad sam ja htio da vam pokažem ovu crkvu kako izgleda. Ova crkva je odlična. I baš je lijepa. No, idemo dalje. Upalio sam kameru zato što se crkva oglasila. Ali sad se ne čuje, prestala je. Zakasnio sam. Idemo dalje. Idemo dalje. Idemo dalje. Znači sad je ovo ulazak u deo šetališta. Idemo do Isusa. Ova svetla će biti upaljena kasnije. A inače ovo simboliše kako je Isus Hrist rođen, jel? Pošto je sutra Božić, Rumuni su pravoslavni, ali im je Božić 25. Ja mislim da vam se sviđa, jel da? Evo nas kod znaka Temišvara. Idemo dalje.
To je htjela da se... Da, da. Ovo mene, ovo je strašno. Visoko. Hoćemo da idemo? Ajde, Đuđa. Mrak. Ćemo mrak ili... Lepši svet. Ajde, ja ću... No jo, ponesem ja gore kameru. Aj, pa da može da se... Rešili smo da se provozamo malo na panorami. I Nenči ide sa mnom. Drži se. Ajmo da vidimo kako to izgleda. Da vidimo kako to izgleda dole. Ili idemo gore, a? Sad možete da vidite ovu crkvu prelepu tamo. Možda mi hladno, ali Ne, drži se tu, drži Ja se se bojim. Jel? Malo. Inače, ovdje ima neka muzika. Ja se plašim zbog ovaj copyright. Da mi ne lupe iz YouTube-a strajk zbog muzike, ali valjda neće. A inače, idemo, penjemo se gore visoko. Ajmo. Kako je gore, Nenči? Dobro. A? Ja osjećam se ko da letim. Kao da letiš? Ko da letim. Nemoj da se samo naginješ nigde. Malo je hladno. A, lepo je ovdje. Ja mislim da je ovdje super, a? Malo je tamnije, ali sad radimo. Tata mi ovo kreće još brže. A, pa da. Sjećam da mi se ovo vrti. Viš kako radi? Kao da se ovo vrti. Da? Kao da se ovo vrti u levo i desno. A moguće. Strašno. Možda na kraju sad... Znači da vidimo što ima s druge strane. Malo ovamo. Ajmo da vidimo ovaj park Romula i Re. Nemoj da ljuljaš, ne Rom. Ne ljuljam ja, samo se ljulja. Sedi. Sedi tamo. Ovo je prestrašno. Ovo je prestrašno. Panorama grada, koji je inače najlepše okićeni grad u okruženju ovdje Vršca i okoline. Šteta što mi nemamo u Vršcu ovako sređeno. Šteta, kažem. Ali bilo bi dobro da imamo. Jer se plašiš? Malo. Ali ovo je predviđeno za malu decu. Kako? Pa piše da mogu mala deca da se voze. Da, ali ko Svi koji su stariji od 7 godina mogu. Ja imam 7 tako 7,5 godina. 7. Ti se sviđa ovdje u Temišvaru? Da. Stvarno? Ovo je jedan najlepši grad. Jel jest? Da. Zima? Možda najlepši malko na ruke. Malo na ruke zato što nemam rukavice. Nemaš rukavice? Ostalo je mi kući. Kuća? Vidi se tata jelka. Pa da. Sad ćemo švišti. To je okićeno, to noću sve svetli. Wow. Mm. Ej, ima i još neke... Nemoj da se okrećeš sam. Ima neke igračkice kao ta. Tata, jedna ulica sa kišobranima. Ulica sa kišobranima, jeste. Ali ja ne mogu sada da zoomiram toliko. Ne, Ali vidi se, da. vidi se tamo gde je ono crveno. Da. A nemoj da se vrtiš. Što se vrtiš? Oj, previsoko je. A neka je. Previsoko je. Ko te dira, niko? Previsoko. Evo ga. Jedino što ne znam, kažem zbog ove muzike, a dole su ljudi kao mravi. Da, ko mravi, stano mi je. Eno za ljudi kao mravi dole prolaze. E sad, šta je fora? Zašto mi stojimo gore? Ti znaš, Neno? Nešto se zaglavilo. Nije, nego moraju da izađe ljudi. I onda izlaze jedan po jedan, jel? Nešto se zaglavilo. Ma nije, ništa se zaglavilo. Zaglavilo se nešto. Nije, ništa se zaglavilo. Tata, zašto
Zašto se ti okrećeš? Zato što sam pomerio težište. Nemoj da zezaš. Nije mi baš prijatno da se vrtim ovdje. Ovako. Evo silazimo. A ovaj trg ovdje je mnogo lep. Gle što je lepo ošano ono tamo, ona živa ograda. Ja mislim sad će meni 100% biti. 100% će mi biti. Već mi se vrti u stomaku. Evo nas. Silazimo. Great. Where are you from? Sri Lanka. Ah, great country. But his money is here. Thank you very much. We are vlogging on YouTube. Da, sok. Thank you. Evo nas, sišli smo. A, Nenči, kako bilo? Kurtoš kolač. To je onaj, ima i kod nas. Evo, ovdje se pije vino, vruće kuvano, 12 lije. Ko voli vino, da mu bude fino. Ovaj trg sam vam pokazao sa panorame, tako da ste vidjeli i to. Da, ali nije baš cijelo mogu. Eno ga Romu i Rem i Vučica Rea. Znate svi ko je Romul i Rem, valjda znate. Njih je odgajila majka Vučica, zvala se Rea, eno je. To vidite. A inače, ovo je trg. Kurtoš kolači. Au, njam. Copyright. Ajde. Rumfeld, deslej, kukuruz kuvani. Vau, šta ima ovdje? Ovdje neću da se vozim. A, vidjet ćemo mi kakav je Temišvar i noću, možda ostanemo malo duže. Vidjet ćemo. Pa brzo. 4-5 sati. Pa da. A ovo je prelepo, ovo je cijela fontana zatvorena u ovo svetliće. Da, ovo je baš ekstra. Vrhunski. I nemoj da me pitate kako sam stigao u Temišvar. Stopirali smo sve vrijeme. Ja i Nena. Stopirali smo sve vrijeme dok smo došli do Temišvara. 10 auta smo promenili. I zapratite kanal. Mnogo vas gleda, a niste subscribe-ovani. Znači, subscribe-ujte se, lajkujte. A ako bude ovaj video prešao 300 lajkova, onda snimam, stopiram do Temišvara. Teta Ruča prodaje nakit. Samo jedi da budeš jaka, da ti zima ne može ništa. I ne znam, nadam se da vam se sviđa ovaj grad. A vidjet ćete kako izgleda noć. Imamo još jednu bateriju koja treba da se ubaci u ovaj GoPro, zato što ovaj ćemo da spržimo bateriju za vrlo kratko vrijeme. A video će biti verovatno preko sat. A sad više nije ulica sa kišobranima, jeli? Ovo je nešto najlepše, ovaj trg, kada padne mrak. Znači, ovo gore sve svetli. Vidjet ćete, naravno. Welcome to Santa Claus. Eno ga Santa Claus, Neno. Eno ga. Idi ga pitaj, ho, gdje si, ho. Ne. Pitaj ga, gdje si, ho. Ja sam navikla na peć. Kaži, gdje si, ho. Šta si navikla? Na naš. Donese poklon. A nije to taj. Da, Jelka je vrhunska. Ovo kako Jelka. Pale svetlo. Pa ovo će bude najlepši kraj. Santa Claus. Evo ide da mraz manje. Evo ti kućica. House of Santa Claus. Znači ovdje je fotografisanje sa Deda Mrazom u predivnom ambijentu. Imamo kuvano vino, 10 liji. I ovo mora da vidite ovo, pa kako?
Bez ovoga vam ne vredi ništa. Džabe ste sve krećili ako niste vidjeli ovo. A ovo sve svetli noću. Sad ćemo da vidimo. Idemo dalje. Ovdje smo prošle godine ručali u restoranu Spartan. Mogu da preporučim da je dobra hrana, ali nije jeftina. Ajmo da vidimo sad ovdje šta ima od ovih pripremljenih proizvoda za jelo. Znači, ovdje ćete sada da uživate u hrani koju budemo vama snimili da vidite šta možete da pojedete u centru Temišvara u pešačkoj zoni. Tako da, tu sam, a i vi budite tu. Elem, ajmo da vidimo šta ima ovdje. Ovdje ima langoš. Dobro, šta ima ovdje? Dobro. Uglavnom ovdje je nešto slatko, ali američke krofnice. Ali ovdje ima kuvano vino. Ovo je vino koje se kuva i koje se služi. A ovdje imate nešto drugo. Ja mislim da je ovo... Ne znam šta je. Pa da li znaju engleski oni, ja ne znam da li oni znaju engleski. Baš je interesantno, to je... Ne znam šta je. Do you speak English? Yeah. What is this? You have cheese inside, and the outside you have Corn yes, flour. Corn flour. Yeah. Inside is cheese. Yes, it's cheese. Traditional cheese from Romania. Tradicionalni sir rumunski unutra, a okolo je kukuruzno brašno pečeno. Yeah. Thank you very much. A vidite ovdje šta ima sve, a? Jede ti se nešto? Ovo ribarca, gledajte ovo je. Da li dobro, a? Ribarca. A šta je ovo? Ovo je kajgana neka, jel? Eggs. Sarmale ili sarme? Čvarci i vrški de pork. Šta mu je to? To je nešto sušeno. Moguće neki škembić. Moguće. Ovo mora da je slanina. Slanina. A pogledaj ova bela. Viš što je dobro ova bela? To je slanina, jel? Ali ima i ova slanina. Pork. Ova je vrhunska. 70 leja je ovo, a ova je 60. Pa sad vi računajte, 500 leja je 100 eura. Znači malo manje od 20. 80 su čvarci. Roštilj, evo ga tu spreman je da peče. Ovo mora da je od vrata. Ne, možda je... Ne znam, će da vidimo. Ovo je kajgana, salata varaza, 100 grama 8 leji. Evo. Ima tu svašta, krompirići, pomfrit. More people is from Sri Lanka. Ili mnogo ljudi odavde koje vidite su iz Sri Lanke. Sad, mi ćemo vam snimati još malo pa ćemo sesti nešto da pojedemo. A meni se od svega najviše sviđa ovo ovdje. Ja vidite. Ja bi to. Pa ne znam. Piše 12 leji 100 grama ovo ovdje.
Šta je to? A ne znam, ali meni to se najviše sviđa. 10 leja 100 grama. Ovo je sa nekim domaćim sirom. Imate ovdje svašta. Imamo i ovdje naravno. Da, da. Imate i ovdje sve. Evo, ovo je već fancy ovo. Ovo izgleda mnogo dobro. Ovo je vrhunski. Specijalitet. Inače, ovo su skulpture rađene motornom testerom ručno. Tako da oni koji ne znaju, ono, u principu sada znaju. Zato malo mi i meda podsjeća na knjigu. Fasolika. Ovdje ima svašta. 7 lei for 100 grams. 7 lei. 7 lei. 7 lei za 100 grama. I ovdje ima da vam pamet stane. Imate svašta lepo. Ovdje ima svašta lepo. A vidite hleb, ovo niste vidjeli i nećete vidjeti skoro. To nema u Srbiji. Koliko kila ima? 0 kg, 69. A koliko je težak? 5 kg. This is 60 lei. A. Ali ovo je mnogo dobro, gledaj. Ogroman je hleb. Znači ovakve hlebove niste vidjeli nikada. Big bread. Very big. Ali domaći. Nenči, šta si ovo naručila? Nešto pohovano? Ja tela pohovano miješu, A ono? ovo pohovano sir. Pohovani sir, a? A to šta je? Tekrom. Dobro, oni su dobri, probao sam. Dragi gledalci i pratioci mog kanala. Ja bi naručio ovdje svašta nešto da jedem i da vam snimim za YouTube, ali ja ovdje ne mogu da sednem. Znači ovo je jako mokro. Stolovi su užasno mokri, natopljeni. Tako da svu hranu koju bi kupio i seo da jedem, znači ja bi se isprljao. Znači, a treba da se vratim i da snimam još uveče. Tako da snimit ću vam u nekom restoranu, nešto ovdje ne mogu zaista. Zaista ne mogu. Znači jedino da stojim i da jedem iz ruke. Evo, Neni sam uzeo i Nena mora da stoji, nema gdje da jede. A sada da tamo žicamo krpe, da brišemo ovo sve. Džabe brišem kad je i ovo mokro, kad je i ovo mokro. Šta mi vredi, to treba sunce da osuši, ali da je padala kiša. Tako da, ostanite tu uz video. Ko nije zapratio kanal, nek zaprati, lajkujte. I sljedeći kadar verovatno ćemo jesti negdje u nekom restoranu, negdje tako. A možda ćemo i uveče svratiti na onaj doner kebab. A Neni je bilo urgentno, ona nije mogla da izdrži. Naravno, Nancy, evo je. Ogrebalo se. Tu su nam komšije donele meso, kažu da je porcija ogromna, da ne mogu više da pojedu. A Nena, naravno, ona se uvalila u mast i evo je sad. Krlja. Evo je krlja. Grizi to, ne može tako. Grizi, evo imam ja salvetu, čekaj, daći ti drugu. Ima tamo pa je donesem. Ajde, ocenjujemo od 1 do 10, ajde. 10. 10-ka? 10-ka, a? Slano, nije? Dobro? Tačno. Da. Evo vam sudija. Evo vam sudija. Sad ćemo dobijemo copyright. Evo upravo i ja to jedem. Evo od 1 do 10, bukvalno čisto 10. Čista 10-ka. Tako si ocenila? Šta je lepše, repaste ili to meso? Isto. Sve je lepo, ja? A, krompirići? Da. To valja. Coca-Cola valja. Kola najbolja. Oko plavo. Kamera je otporna na vodu, da znaš, kiša je krenula. Stavi karticu.
kamera je otporna na vodu. Ali ne znam za Nenu, da li je Nena otporna na vodu. Idemo, borba traje još. Neno, jel traje borba? Traje. Ima još, Nena. Ajde, Neno. Inače, samo da vam prokomentarišem za moje YouTube pratioce. Ovo meso na oko lepo izgleda. I ovo ovdje što Nena jede. Ali je jako žilavo. Previše stara svinja. Ostanite tu. Ja moram da... Znači, porcije su prevelike, nisu mogli da pojedemo. A i što su prevelike, užasno su žilave. Tako da ta rebarca su katastrofa. A ima da ima svašta tu. A? Mini, bebi. To su bebi rebarca. E sad, trebali bi da ubacimo i nešto slatko, jel? Ja bi preporučila da ja jedem... Nemoj sad, malo da ti se slegne. Meni se jede... Dugačak je put do Srbije, jevi ga, mora da stopiramo. Ja stopiram za video, kako? A ovaj hleb niste vidjeli sigurno. Ovaj hleb. Da ste ovo vidjeli, a? Niste. Da. Idemo dalje. Ulazimo u ulicu koja inače nosi naziv Ulica Kišobrana, a to mi tako zovemo, inače se ona zove Strada Alba. Inače, Spartan, restoran moja preporuka, znači možete da ručate tu, mi smo tu ručali, odličan je Spartan i ima i kebab, ima i tortiljice lepe, ima svašta, znači Spartan, restoran moja preporuka. Evo imate ovdje meni, ako želite da ručate, cena vam je 14,90 i 13,90. Tako da ostanite uz video, lajkujte, podelite. A šta sam teo da kažem? Čim malo još padne mrak, ova svetla će se upaliti, pa ću vam ja to snimiti da vidite kako to izgleda. A inače radimo challenge, stopiram do kuće, tako da ko nije zapratio kanal, neka zaprati. Ne znam da li sam vam to rekao, a možda i nisam. Nego Nena je nešto spominjala da postoji neki cringe koji hoće da ukrade Novu godinu. To jeste. Jel postoji? Pa ja mislim da postoji, ali ne znam. Ne znam ni ja da li postoji taj cringe, ali... Ja to nikad nisam vidio. Nisam video ni ja. Sad, jel radi ova menjačnica da promenimo? Ne radi. A možda radi druga? Aha, ovdje se ljudi slikaju zato što je ovo lepa dekoracija, jel? Ali uglavnom to mi iz Srbije volimo, tako da. Pošto u Srbiji nemamo dobre dekoracije da snimamo i da se slikamo, pa onda koristimo ove druge dekoracije koje vidimo u drugim zemljama ili gradovima. Evo, ovo je lepa dekoracija ovdje. Ali to je i normalno, Nova godina je, praznici. Ajmo, Nenči. Idemo. Sad šta imamo dalje? Ajmo da imamo koliko ima ljudi ovdje. Ima dosta. Ovu bateriju smo skoro potrošili do kraja. Ima još malo, ali top. Ajde, idemo što je to. Kasa u Flori. Pizza Joy. Jedini problem vam je u Temišvaru ovdje što vam natpisi ne pišu na engleskom. I to će vam biti baš veliki problem jer ljudi ne znaju engleski i poneko zna, ali jako loše. Postoje ljudi koji rade ovdje, oni su došli iz Šri Lanke, oni znaju odlično engleski, ali Rumuni baš nešto ne mogu se pohvalim da znaju dobro engleski i čak ništa im ne piše na engleskom. Evo, možda vidite ovdje šta piše, recimo ovdje. Znači, nigde ne piše exchange. Znači, a trebalo bi da piše, znači, onaj ko ne zna rumunski, neće znati šta to znači. Cambio ne mora da znači da svako zna šta to znači. U principu bi trebalo da piše na engleskom. Jedna lepa dekoracija za fotografisanje i sad ćemo to napraviti pauzu. Imate lepu česmu ovdje. Voda za piće. Idemo dalje. Nešto sam ja vama htjela da kažem, prošle
ove godine. Ovdje su negde, naravno, stavili su opet ova krila, ali ne sjećam se da su bilo tačno na ovom mjestu. Evo vam, to su ta krila. To su krila koja tek uveče svetle, pa mogu ljudi da se slikaju tek uveče. Da stanu između pa da... Da, da. Evo, to ovako izgleda. Evo je Nenči. Da, evo je Nenči. Da, idemo dalje. Snimamo dalje. Vlog in Temišvar. Hello people. Ovo inače sve svetli. Za koji sad će ovo sve svetliti ovdje. I moći ćete da vidite kako to izgleda. Zapratite kanal ko nije, lajkujte, podelite. I naravno uživajte u novogodišnjem videu. Ovo je jedna od emisija Vlogmasa koje ja i Nenči pravimo. A ovdje je klizalište. I tako idemo do klizališta da vidimo šta ima tamo. Znači klizalište radi. Otvoreno je lepo, ali ima muzike. I mi zbog copyrighta to nećemo da prikazujemo. Ovo je treći trg gdje ja nisam bio nikad. A ja nisam bio ovdje. Ajde da vam pokažem kako izgleda ova zgrada ovdje. Crkvena neka zgrada, jel? I jedan park ovdje koji je prelep. Kiša je počela da prska. Neno, jesi otporna na vodu? Jesi. Meni je kamera otporna, ne znam za tebe. Što se zove Srećni trg? Kako? Što se zove Srećni trg? Srećni trg se zove. Baš to. Ne znam. Ti Đuđa rekla da je srećni. Ne znam da li je srećni, znam da je trg. Inače, obiluje arhitekturom. Znači, baš top. Sad, ovdje kad uđete, to je nešto baš lijepo. Ima simbol neki. Ajde, sad ćemo da idemo da onda da vidimo šta ima. Znači, ovo je jedan vlog. Šta piše tu? To su neke strane sveta, nemam pojma. Ajde, pratioci ko zna ovo sa mog kanala, neko odgonetne šta piše. Snimio sam vam. Nemaš pojma. Golubići su tu, oni ručkaju. A ovdje je jedna crkva koja je mnogo dobra. Ovo, valjda možete da zoomirate to kad budete gledali. Prelepo izgleda. Naravno i ovdje. Pa ja ne znam, ovo je sve ovdje u okviru crkvi. Ovaj trg. Ne znam šta je, ali izgleda vrhunski. Znači, baš dobro izgleda. Mi smo kao krenuli do Julijus Mola pešaka. Ajde, ostanite uz video. U odnosu na Srbe... čekaj sad da vidim. Ovo je nešto, neka fontana. Ovo nismo snimili. I nismo nikad ni bili ovdje. Jel se meni to čini ili su ovo pauni? Da li su pauni? Meni se čini kao da jesu. Kao da jesu? Ali prelepo je, zaista. Znači, nalazimo se okruženi crkvama. Znači, tamo ona crkva, to je pravoslavna crkva. Ova ovdje crkva, ja ne znam, pretpostavljam da je pravoslavna. Nisam siguran, ne znam. Ne piše. Onda ima tamo iza jedna crkva isto. Imamo ovdje nešto da snimimo, ne znam šta je to uopšte i kako se zove, ali ajde vidjet ćemo. Ali mnogo je lepo je. Baš je prelepo. Ovo su neke male kućice, makete. Ajde da malo se spustim ja da snimim to vama tu. Da vidite kako to dobro izgleda. Kao 3D je. Ovo je baš dobro je. Ovdje sam našla malu korpicu. Stvarno? Evo je. Tu. Viš dobro je. Ne znam, kako? Alal mu vera ko je to pravio. A ima ovdje, viš to piše. Lidl nešto je to sponzorisao, nemam pojma. Znači, pazi, od cijele ove table, evo ja ću stvarno da se potrudim za moje pratioce kanala. Ajde. Znači, od cijele ove table, ovdje, da li ako sam ja ćorav, ako vi vidite moj
pratioci, kažite, ja ću da vam pročitam to na engleskom, ali eto, ja imam želju i volju, ali to je problem u Rumuniji, što vam bukvalno ništa nije prevedeno na engleski i znači ne možete da se snađete. Znači, baš, ako ne znate rumunski u Rumuniji, znači vi teško da možete da se snađete, jer ovdje ljudi ne pričaju toliko engleski, pričaju mladi, ali ne toliko, a natpisi u Rumuniji uopšte nisu na engleskom, znači nećete naći retko da ćete naći uopšte da vam nešto piše na engleskom. Ja sam sad ovo teo da vidim šta je i kako je i o čemu se radi, ni jedan natpis nema na engleskom. Tako da ja ovo ne razumem šta piše. Ovo je verovatno isključivo samo za njih da oni mogu da pročitaju, a stranci kada se zateknu tu, bože moj, gledajte, uživajte, ali šta piše nećete znati. Ili naučite rumunski. To mi je jedino zamerka koja inače sutra bi se ovdje preselio da živim. Da, ovo bi trebalo da je trg. A šta znači ova skulptura? Nemamo nigde napisano, a nemamo ni objašnjeno. A uglavnom, ni jedan naziv nije na engleskom, znači bukvalno ni jedan naziv nije na engleskom, tako da evo, ovo je prva radnja gde ja mogu da pročitam, piše Amsterdam Shop. Inače nećete naći nigde na engleskom da vam piše, znači ni hrana. Da, ne znaju engleski izgleda, tako da ako ne znate rumunski, ako ste stranac, u Temišvaru se nećete snaći nikako. Ne. Ja ovo moram da vam snimim zato što mi se mnogo sviđa. Kako izgleda dobro, a? Nisam davno vidio ovako lepe arhitektonske objekte. Nadam se da vam se dopalo. A? Odo smo u Julius Mall, budite tu. Pozdrav dragi youtuberi, ovo je toalet u Rumuniji. Ajde da vidimo, da snimimo kako izgleda toalet u Rumuniji. Piše da je za bat, nije za seki. I evo me. Ste očekivali da vam snimam sve? Toalet u Rumuniji. Da li ste verovali da postoji ovako nešto, a? Dobro, okej, čisto je, nije loše. Ajde, zadovoljan sam. Budite tu, idemo u Julius Mall. Evo nas, još smo ovdje. Nadam se da vidite gdje smo. Idemo Julius Mall. Široko, a neno. Ajde, idemo. I ono što ćete sad vidjeti je nešto mnogo čarobno. Ne znam da li vidite ovo. Da li je ovdje lepo da se uživa? Je li Neno, kakva je jelka? Solidna. Idemo dalje. Ovo je sad pao mrak i sad idemo dalje da snimamo kako to izgleda. Sve ove turisti što vidite da se slikaju, to su uglavnom iz Srbije. Rijetko da ćete vidjeti ljude iz zapada da to rade. Svuda ću vam pokazati šta mogu i koliko mogu. Jelka, gdje je ova Nena mala? Evo je. Ostanite uz video, vodimo se u najlepšu ulicu, najlepši kraj koji je osvetljen vrhunski i naravno moram da vam pokažem i ovaj minibus
Volkswagenov. Jer bez njega ne bi bila čarolija. Znači ovo je Magic. Aj stani Neno kod busa. To je to. Ostaje. To mi sad doći da se klizam. Jedno veče u Temišvaru na trgu, onom trećem gde su crkve. Sirene se čuju u daljini. Grad je relativno, ovaj trg je relativno okićen. I ove rešetke što vidite tu, to su u stvari toaleti. To sam vam pokazao, ovaj desno sam ja koristio, a ovaj levo je ženski. A ove dva ovde, to vam je za papir da kupite. Idemo dalje. Ulazimo u centralnu zonu, trg broj 2, ovo je broj 3, mi idemo u trg broj 2. Valjda, tako ga ja zovem. Ulazimo u trg broj 2, u stvari to je ulica Kišobrana. Ona gdje su okjačeni nekad kišobrani, a sad, kao što vidite, možete da primetite, evo smo ja i Nena. Gdje si, Neno? Javi se drugarima. Evo me. Ej, zapratite kanal, nemoj da gledate, a da niste zapratili, imate crveno dugme subscribe. Znači evo nas, ovako izgleda jedna ulica noću u Temišvaru, u Rumuniji. I nadam se da će nam se dopasti ovaj vlogmas sa našeg putovanja kroz Temišvar. Budite tu. Nekako smo se snašli, pošto na engleskom nismo mogli da pročitamo skoro ništa, jer ne piše, pa smo se nekako snašli. Jedan simpatičan spomenik Evi je podignut ovde na ćošku. Znači Eva sa zmijom iznad sebe. Ja ću vam to pokazati. Znači evo ga gore. Spomenik Eva. Kao što vidite, ovo je Eva. Spomenik. Sad, šta predstavlja taj spomenik, ne znam. Verovatno Eva i zmija. Verovatno je dala Adamu jabuku, pošto Adama nema. Ne znam. Pretpostavljam. Nisam siguran, ali ovo da vidite logo grada Temišvara. To je to u principu. Ako budete pokidali sa lajkovima, onda ćemo raditi video da stopiramo do Bukurešta. Sad smo stopirali do Temišvara. Ali dobro. Nema problem. Budite tu. Frula je nacionalni instrument kod nas Srba. Ali frulu možete čuti i u Temišvaru. Tako da ono, u principu ima svega. Sve je bolje samo da nema one muzike sa copyrightom. Ovdje imate jednog umetnika, pretpostavljam, iz Šri Lanke, pošto su svi ovdje iz Šri Lanke. On pravi figure od drveta. I idemo dalje. Ovdje kreće veće, ovdje kreće čarolija. Ovdje pazite na tramvaj, jer ovdje prolazi tramvaj, kao što vidite. Ovdje su šine i oba smera tramvaj. Idemo, ovdje kreće čarolija. Sad, ja ne znam da li je dozvoljena ova muzika da se pušta na YouTube-u. Proverit ćemo da li jeste dozvoljena, ali možda jeste.
zabavljač. Naravno, to grad plaća. Ne znam, ako budemo dobili novu muziku, copyright calm, onda bit će problem. Možda i ne bude. Idemo dalje. Ono što sam teo da vam pokažem je ovo ovde. Da li je raj za decu, ne znam, ali mnogo dobro izgleda. I naravno, klizalište dole. Da, dole je klizalište kao što vidite, a ovde je Svetleći dvorac, grad. Da. Ja bi sad... Hoćemo da uđemo unutra. Ima ovde raznih ukrasa, pogledaj tamo. Ima ovde. Kočija. Ajmo da uđemo u taj dvorac. Aha, vide ovde šta ima svega. Aha, ima svašta ovde, a? Da li je dobro, a? Ajmo da vidimo Snežanu. Ajmo da vidimo Snežanu. Odnosno kočiju. Snežanina kočija. Snežana i 7 patrljaka. Oj, patuljaka. I naravno ne vidiš se, da znaš. Kočija. Jel? Ajmo da vidimo šta ima tu. Kočija. Velika kočija. Velika kočija. Lepo. Grad je stvarno fantastičan, okićen, lep. Tako da ono, zaista uloženo puno truda u sve ovo. Znači, zaista. Evo kočija. Da li je dobro, a? Mislim da jeste, a? Idemo dalje ili ne idemo? A ovde je grad, Svetlić. A ovde ima svašta nešto. Dekoracije. Češ da uđeš unutra da se slikaš? A ne možeš da se slikaš. Dobro izgleda ovo. Sviđa mi se. Ajde sad uđi odmah posle ovih ljudi. Ajde. Evo, slikate, tata. Ajde. Dođi. Odi. Ajde. Izađi. Ajde. Tu čekaju na red, to su sigurno iz Srbije došli, jer tamo nemaju gde da se slikaju i onda dođu ovde pa se slikaju. Ajmo. Šalim se, svaka čast našima, ali kad odu u inostranstvo jako su nekulturni. A šta da im radim? Kao rekli neni, znaš da iskoči kao iz kočije. Pa kao oni čekaju red. Ali nisu Rumuni, nego su naši. Ko može da pravi probleme ovde? Pa dobro, da, ali nijedan Rumun nikad ništa ružno nije rekao za Nenu ovde, a ovde čujem psovke raznih ljudi na srpskom. A? Da se klizaš? Ma ne vređam ih ja. Znaš šta je rekao patrijarh pre nego što je umro, blago počivši? Znaš kad će nam biti bolje? To je rekao patrijarh. Kad mi budemo bili bolji, tad će nam biti bolje. To znači da mi nismo dobri uopšte. Pa samo citiram patrijarha, ništa drugo. Idemo da se klizamo. Pa ne znam da se klizamo, ovdje možeš se skrljaš. Ne, ima ono pomoćno. Ima? Ima. A ako padneš, bit ćeš mokra. Neću pasti, evo obećavam. Obećavaš? Obećavam. Čekaj, ajde penji se.
Ajde da vidimo šta ima tu. Opa! Opa, klizališće. Klizališće. Jao što je ovo dobro je. Da, ovdje se ljudi klizaju. E sad, ajde da vidimo gdje se ulazi ovdje. Polako samo. Njena se iznervirala zato što mora da čekamo pola sata da se smena klizališta napravi i onda još pola sata da čekamo da ona otkliza, tako da mi smo odustali, ali idi. Ali Nenči se iznervirala. Tako da to je to, a sad nemam pojma. Sad čekamo da se Nena slika, ja sam joj rekao da ode da se slika, ona stoji tu. Pa da. Ajde, idi. Idi, ajde. Čekaj. Ajde, raširi ruke. Ajde. A dobro, ali ne vidiš se, mora jače svetlo. Dobro, nema veze, dobro je. Ne vidi se. Ajde. Idemo. Idemo malo da vlogujemo. Džabe se ljutiš, sat vremena na hladno da stojimo. Hladno je vreme. Gde nam je? Ne, prejako je svetlo, a i u kontrasmeru je, treba da se popale ova odozgo svetla da bi mogla ta krila da se vide. Ili makar da bude malo manje snaga tog svetla. To je to. U principu. Evo još jedna lepo okićena ulica sa ovim ukrasima. Znači, šta vidimo mi tu? Vidimo ukrase, grad, rasveta i idemo prema centralnom delu. Došli smo u centralni deo i ajmo sada da vidimo šta se tu vidi. Idemo polako. Bina se priprema za koncert, a mi ulazimo u kupolu svetleću. Vaa! Da li je dobro ovo, Neno? Sviđa ti se? Vaa, eno ga i Santa Claus. Eno ga i pravi. I pravi, a? A, da li je dobro ovo gore, a? Da li je dobro, a? I ovo kad se popale svetla je mnogo dobro. Dobro izgleda. Ajmo sad ovamo. Da vidimo Irvase. Irvasi. Znači? Kočija. Mi smo se slikali tu preko, da idi kod Kočije. Slika tata. A? Ma ne moraš tamo da ideš. Imamo mi sliku tu. Jeste, imamo, da. Vau, a da li dobro? Malo da vam se zavrti u glavi dok gledate, a? Candy! Welcome to the candy shop. Ja sam visine ovog njegovog oka. Jel, a šta ima ovdje? Candy shop je zatvoren zato što je njima badnje veče. Veče je badnje. Budite tu, nemoj da mi zbrišite.
I ajmo da probamo ovo kuvano vino kako je. Odlično je. Probamo kuvano vino. Da nam bude fino. Evo polako. Ali ovo vino je baš vruće. Tako da, imate svašta u Temišvaru, možete da se ugrejete, možete svašta. Budite tu, budite dobri, ostanite uz video, idemo dalje. Kuvano vino vruće, da nam bude fino. Haha, malo se vidimo, malo se ne vidimo. Miriše, a? Jedva smo našli negdje da stanemo. Nije loše, nije puno slatko. Dobre. Da, kuvano vino, lepo. Ali dobro je, ono, u principu grad je stvarno lep i okićen. Imamo još nešto malo da vam pokažemo i da završavamo video. Njena jede American Donuts. Pa nisu baš američke krofnice u štici ovako. Su dobre? Jesu, ali su jako. Inače je ovo fontana. Ali izgleda mnogo dobro. I moćno. Kao i ceo grad. Jel valja klopa? Znate što ovdje piše? Ja volim Temišvar. I love. Love, to znači ono srce, vidiš? Pošto je Badnje veče, prisustvovat ćemo jednom bdenju, rođenju Isusa Hrista. Dođi. Doamne, Doamne, și noi ție ne închinăm, când colindul Sfintei nașteri colindăm. Doamne, Doamne, și noi ție ne închinăm, când colindul Sfintei nașteri colindăm. Îngerii osane imnul zbânt, slavă ție în cer și pace pe pământ. Și păstorii cânte fericiți. I to je verovatno bdenje, neko liturgija ili šta već. A sada ćemo vidjeti i maskotu. Samo moramo da prođemo, da obiđemo, da vidimo maskotu.
Ako vi vidite, ovdje je mrkli mrak, ali dobro. Badnje večer večeras. Da, mă duc, uite acum plec. Uite acum plec, tati, de aici. Ovo je čarolija grada. U čast rođenja Isusa Hrista. Bdenje, jel? I ako se ja razumem, jedna vrsta liturgije. Sad idemo dalje. Crkva. Tu smo. Ali crkva ne radi. Može da radi, može da ne radi. To je njen problem. Ali ja sam se ovdje popeo da vam snimim grad. Znači da vidite kako to izgleda odavde. Sa ovih stepenica. Ja mislim da vam se sviđa ovaj video. I šta sam teo da vam kažem? Dragi moji prijatelji, pratioci kanala koji niste zapratili, zapratite moj kanal, lajkujte i podelite. Nadam se da vam se dopao današnji video. Opet, ako nije, baš mi briga, ne morate da gledate. Ako jeste, ostavite like, ostavite subscribe. Toliko od mene, srećni vam praznici, bit će još koji video do nove godine. Budite dobro, budite zdravi, budite srećni. Srećni praznici, srećno Badnje već i srećan Božić svima koji slave. Ćao.